Još jedan put pozdrav svima, dragi moji prijatelji. Završili smo s Novim Zavetom kompletno. Mojsijevu knjigu sam počeo, prvu Mojsijevu, ali nisam završio i nije stavljena u onaj folder da bude sve, pa ću ja to prebaciti, da imamo tamo kompletno. I ono što je važno, nastavit ćemo sa Mojsijevim, prvom Mojsijevom, 31. poglavlje, znači Jakovljev blagoslov u i deca i bogatstvo. To je 30. poglavlje, zadnje što sam snimao i to je bilo davno, davno, davno. I sada je na redu 31. poglavlje, Jakovljevo bežanje sa porodicom i pomirenje sa Lavanom. Ima dosta stihova, ali to je više onako priča i nema previše interpretacije, pa ćemo krenuti sa ovim poglavljem. Jakov ču gde sinovi Lavanovi govore, Jakov uze sve što beše našega oca i od onoga što beše našega oca steče sve ovo blago. I vide Jakov gde lice Lavanova prema njemu nije kao prije. Jer vidimo da je imao one pruteve, šarene i ovakve i onakve, i stado Jakovljevo se uvećalo, a Lavanovo stado se smanjilo, jer je on uzimao šareni prugaste i naravno abele su ostale Lavanu, tako da je Jakovljevo stado postalo vrlo veliko. I Jakov je video i da sinovi Lavanovi i sam Lavan više nije prema njemu onakav kakav je bio. I Gospod reče Jakovu, vrati se u zemlju od taca svojih, u rod svoj i ja ću biti s tobom. I to je sada povratak Jakova nazad u Hanansku zemlju. I poslav Jakov dozva Rahilju i Liju u polje i k stadu svojemu. I reče im, vidim da lice oca vašega nije prema meni kao prije, ali je Bog otaca mojega bio sa mnom. I vi znate da sam služio ocu vašemu kako sam god mogao. Otac me je vaš varao i menjao mi platu 10 puta, ali mu Bog nije dao da me ošteti. Jer je Lavan sve vreme njega varao, prvo je on služio za Rahilju, pa mu dao Liju, pa je posle morao da služi još 7 godina za Rahelu. Tako da je on njemu stalno menjao platu. Ali Bog kaže, ne dade da me ošteti. I kada Bog nekoga hoće da blagoslovi, koliko god neko hoće da ga ušteti, Bog to ne dozvoljava. Kada on reče, što bude šareno, neka ti je to plata, onda se mladilo, to jest jarilo i jagnjilo, sve šareno. A kada reče s biljegom, što bude, neka ti je plata, onda se mladilo sve sa biljegom. Tako Bog uze stoku ocu vašemu i dade meni. I Jakov je imao mnogo stoke, a Lavan je imao manje stoke. Jer kada se upaljivaše stoka, kada dođe ono vreme za parenje, podigo hoči svoj videh u snu, a to ovnovi i jarci što skaču na ovce i koze bijak ušareni sa biljegom prugastim i kolastim. I anđeo gospodnji reče mi u snu, Jakove, a ja odgovorih, evo me. Ono reče, podigni sad oči svoje i gledaj ovnove i jarce što skaču na ovce i koze šarene su s biljegom prugastijem i kolastijem, revide sve što učini Lavan tebi. Ja sam Bog od Betela, od Vetilja, gde si primio kamen i učinio, gde si prelio kamen i učinio zavet. Ustani sada, idi iz ove zemlje i vrati se na postojbinu svoju. I Bog kaže Jakovu, dosta je bilo ovde, pakuj se i vrati se u svoju postojbinu. Tada odgovori Rahelja i Lije i rekoše mu, e da li imamo još kakav deo i nasledstvo u domu oca svojega, nije li nas držao kao tuđinke kad nas je prodao, pa je još i naše novce jednako jeo. I one su se složile sa Jakovom da idu u njegovu postojbinu, u njegovu zemlju. Jer sve ovo blago što uze Gospod ocu našemu, naše je i naše dece.
Zato čini sve što ti je Gospod zapovedio. I podiže se Jakov i metnu decu svoju i žene svoje na kamile i krenuje karavan i on sa svojom stokom dalje ka svojoj zemlji. I odvede svu stoku svoju i sve blago što beše stekao, stoku koju beše stekao u Padan Aramu i pođe ka Isaku, ocu svojemu, u zemlju Kanansku. A Lavan beše otišao da striže ovce svoje i Rahelja ukrade i dole ocu svojemu. I Jakov otide kradom od Lavana, Sirina i javiše mu da hoće da ide. I Lavan je čuo da Jakov je otišao od njega i veoma je bio ljud. I Jakov otide kradom. I 21. stih kaže, i podiže se sa svijem blagom svojim, i podiže se i pređe preko vode i uputi se ka gori Galadu. A treći dan javiše Lavanu da je pobegao Jakov. Konačno je on saznao da je Jakov pobegao. I uze sa sobom braću svoju i pođe za njim u poteru i za 7 dana stiže ga na gori Galadu. 7 dana mu je trebalo da ga sustigne na gori Galadu. Ali Bog dođe Lavanu, Sirinu, noću u snu i reče mu, čuvaj se da ne govoriš sa Jakovom ni lepo ni ružno, da mu nisi bilo šta uradio. I stiže Lavan Jakova, a Jakov beše razapeo šator svoj na gori, na Livan ili Liban, takođe razapeo svoj s braćom svojom na gori Galadu. I Lavan reče Jakovu, šta učinite kradom pobeže od mene i odvede kćeri moje kao na mač otete? Zašto tajno pobeže i kradom otide od mene, niti mi reče da te ispratim s veseljem i s pesmama i s bubnjima i lirama? Naravno da on njega ne bi ispratio i ne bi ga pustio ni pod razno. Zato je Jakov tako i uradio i Bog mu je kazao, pakuj se i idi. Sad će on da pita Lavana kad mu je Bog rekao šta mu je rekao. I suštinski, kada nam Bog nešto kaže, onda treba Boga poslušati i nije bitno šta misli Lavan, to jest neki naš nadzornik ili roditelj ili bilo ko. Ako nas Bog pozove, onda trebamo ići za njim. Niti mi dade da izljubim sinove svoje i čeri svoje, ludo si radio, kaže Lavan Jakovu. Mogao bih vam dosaditi, ali Bog oca vašega noćas mi reče govoreći, čuvaj se da ne govoriš s Jakovom ni lepo ni ružno, da mu nisi pretio, inače ćeš imati posao sa mnom. I zaista da je Lavan postupio drugačije nego što mu je Bog zapovedio, sve bi bilo drugačije. Idi dakle, kad si tako se uželeo kuće oca svojega, ali zašto ukrade bogove moje? To se nije smelo desiti, jer to nisu ni bogovi, to su idoli, ali u to vreme još uvek to nije bilo njima sve jasno. A Jakov odgovori reče, bojak se i mišlja hoćeš li silom oteti ćeri svoje od mene. I decu, i opet prazan došao, 20 godina služio i prazan se vratio. A bogove svoje u koga nađeš, onaj neka ne živi više, pred našom braćom traži. Isto je tvoje u mene, pa uzmi, jer Jakov nije znao da ih je Rahela ukrala. I uđe Lavan u šator Jakovljev, i šator Lijin, i šator dviju robinja, i ne nađe ih, izašao iz šatora Lijina, či uđe u šator Rahiljin. A Rahilje uze i dole i sakri pod samar kamile svoje i sede od ozgo i Lavan pipaše po celom šatoru i ne neđe. A ona reče ocu svojemu, nemoj se srditi gospodaru što ti ne mogu ustati jer mi je što je žena biva i traži dakle ne neđe i dola svoje. I vidimo da je Rahela lagala. I Jakov se rasredi i stade koriti Lavana i govoreći reče mu, šta sam učinio, šta sam skrivio, ti si me tako žestoko terao. Pipao si sav prtljan moj, pa šta si našao iz svoje kuće?
daj ovamo pred moju i svoju braću neka rasude između mene, između nas dvojice. Evo 20 godina bijah kod tebe, ovce tvoje i koze tvoje ne jeloviše se, ovnova iz stada tvojega ne jedoh. Šta bih zveri zaklala, nisi li donosio sam, sam podmirivao, od mene si iskao što bi mi bilo ukradeno danju ili noću. Danju me je ubijala vrućina, a noću mraz, a san mi ne padaše na oči. 20 godina sam radio ko crnac za tebe i sve si mi uzeo i naplatio od mene svaku štetu koja se desila nemojom krivicom. Tako mi je bivalo 20 godina u tvojoj kući. Služio sam ti 14 godina za dve kćeri tvoje i 6 godina za stoku tvoju i platu si mi menjao 10 puta. 10 puta si ti sve to menjao. Da nije Bog oca mojega, Bog Avramov, Avramov i strah Isakov, i strah Isakov bio sa mnom, ti bi me zacijelo otpustio prazna, ali je Bog video nevolju moju i trud ruku mojih, pa te ukori noćas. On je video ko si ti i kakav si ti licemer i bitanga i zato te je ukorio noćas. A Lavan odgovori Jakovu i reče, ove su kćeri moje kćeri i ovo su sinovi moji sinovi i ova stoka moja stoka i što god vidiš sve je moje, pa šta bih učinio da na danas kćerima svojim ili sinovima njihovim koje rodiše. Nego hajde da uhvatimo veru, ja i ti, da bude svedočanstvo između mene i tebe. I Jakov uze kamen i utvrdi ga za spomen. To je nekakav ugovor koji su oni napravili. I reče Jakov braći svoje, napunite kamenja, nakupite kamenja, i nakupiše kamenja, i složiše na gomilu i jedoše na gomili. To je bio nekakav, kako da kažem, potpisivanje ugovora u ono vreme. I Lavan ga nazva Jetar Sahadut, a Jakov ga nazva Galed. I reče Lavan, ova gomila kamenja neka bude svedok između mene i tebe danas, zato se prozva Galad ili Galed. I prozva se Mispa, jer reče Lavan, neka Gospod gleda između mene i tebe, kada ne umnožimo, kada ne uzmožemo vidjeti jedan drugoga. Neka Gospod gleda između mene i tebe, kada ne možemo više gledati jedan drugoga. Iako ucveliš čeri moje, iako uzmeš žene preko mojih čeri, neće čovjek biti između mene, između nas, nego gle, Bog svedok je između mene i tebe. I još reče Lavan Jakovu, gledaj ovu gomilu i gledaj ovaj spomenik koji podigoh između sebe i tebe. Svedok je ova gomila i svedok je ovaj spomenik da ni ja neću preći preko ove gomile k tebi, ni ti k meni da nećeš preći preko ove gomile spomenik ovoga na zlo. Dakle, to je bio njihov ugovor da Jakov neće uzimati ništa Lavanovo i da neće ići na tu teritoriju gdje se nalazi Lavan i da Lavan neće dolaziti da napada Jakova. Bog Avramov i Bog Nahorov, bogovi oca njihova, neka sude među nama, a Jakov se zakle strahom oca svojega Isaka. I Jakov prinese žrtvu na goru i sazva braću svoju i reče, jedoše i noćiše na gori. A ujutru rano usta Lavan i izubi svoje unučad i čeri svoje i blagoslovi ih i otide i vrati se u svoje mesto. Evo to je, dakle, događaj vezan za Jakovljevo bežanje od Lavana i povratak u njegovu zemlju. I naravno, nije to bilo lako. Jakov nije poznavao na najpotpuniji način Boga. Znao je za Boga Avrama, Boga Isaka, to je posle bio i Bog Jakovljev, ali nije imao taj blizak odnos sa njim, ali ipak se Bog mešao u život i Jakovljev, i Isakov, i Avramov, da bi se u vreme
Mojsija u potpunosti otkrio i po imenu kao onaj koji jeste Ahajah, kao večni Bog, veliki naš silni stvoritelju, slava, sila, moći, čast neka ti je na ljubavi, milosti, dobroti, na daru spasenja u ljubljenome. Ti nas blagoslovi da ti služimo i da budemo tvoji, a tebi sva slava, sila, moći, čast neka na svemu ime ljubljenog Sina Hrista, do veka večnog i u sve vekove vekova. Amin.